Pozdrav, youtuberi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što možete vidjeti, sad ću vam pokazujem čisto neke videe. Vežbe, da čisto vidite kako ja to svaki dan radim te neke vežbe, da bi bila u formi, shvatite. Ako želite da budete u formi, onda radite samo te vežbe. Prva vežba je su sklekovi. Mogu ja to izvijek? Da bi bilo kratko video. Sada čušljevi. Od svake vežbe ćemo po 3-4. I sada su trbušnjaci na redu. Ajde. Ajde, bre, ali sam se nagurala u pić. Ajde, neka seljanka. Ajde. Da, ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno ga lajkujte, komentarišite i subscribeujte se na kanal. Ćao!